Hvala ljudi. Kako se provodite večerja? Ja sam vario za školu, dileri su ovdje ti koji prave pravu lovu. Otakvali džoker nema bola kada pije ili duva, a komšije me mrze jer do sada nisam mrtav. Kad je vidio mnogo smrti i droge, to što je koman ili diler ne znači da nije čovek. Shvatio sam kasno dobro prođu samo dolje, dobri umru mladija i ko će kurac ovdje. Za 7 dina sam vidio prvog mrtvog lika, zna se kako prolazi sve dok ubistva. Nema ljubavi za geto djecu, sanjao sam da pitam Boga da nas ne voliš, na šta je rekao neću. Ja sam odraslo tog prelepog jutra, što je što ceo život se menja za jedan trenutak. Paduri pucaju na ljude, ljudi pucaju na padure, sve jedno uvek neko umre. On je brat ljudi, on je bratina ozbiljna, znate. Hoćemo drugu trapu, a? Vidio sam smrtni život od 22. Osjetio sam ljubav, upropastio sam srce. Ništa mi više nije bilo ko nekad. Možda je danas kraj za preko moram iz početka. Smrt je laka, život uvek bit će težak. Ipak posle bola vidiš najlepši smešak. Jer život ne bi bio zanimljiv da nema borbe. Znaš da je ono koji te mrzi jer je proklet. I ništa nikad poput djeta. Još kad smo bili djeca prvi put da se jurila kroz kraj interventna. Ja ipak volim moje mesto ispod sunca. Dok od mene mi tjera srce da brže kuca. Ovo je geto ljubav, nema ničeg većega da za uzvrat dobijem ono što pružam. Jer niko nikad nije verovao u mene i svi su mi se smejali ako se danas smeje.